Marko i Divna Denka nedavno su u jednoj emisiji priznali da čekaju treće dete i da su presrećeni zbog toga. Ona su među vremenu porodila i na svet donela naslednika. Oni su u aprilu saopštili lepe vesti, te da je Divna tada bila u petom mesecu trudnoće, ali se porođaj desio dosta pre termina. Danas se porodila Divna Denka, a porođaj je bio kod njene kuće u Svilajncu. Međutim, dete je rođeno pre vremena, ona je hitno prebačena u UKC Kragujevac, tvrdi izvor iz Svilajnca za Informer. Nekadašnja učesnica zadruge na svet donela sina, a pošto je bebe rođeno u 7. mesecu, neophodno joj je stručna medicinska nega, piše pomenuti medij.